22. glava 4. knjige Mojsijeve jeste jedna neobična glava koja uključuje ne samo govor Božji, ne samo govor čovečiji, nego takođe i govor životinski. Bog je onaj koji je sve stvorio, Bog je taj koji upravlja nad svime, Bog je taj koji daje moć, Bog je taj koji želi na različite načine da govori ljudima, ljudskim srcima i njihovim savestima i njihovim stanjima. Obično volimo kada nam neko govori za koga smatramo da je veći autoritet, da je dostojan da nam govori, da ima određeni kredibilitet da nam govori. Obično kada smo već stariji, ne volimo da nas poučavaju deca. Puno puta stariji ljudi kažu kada neko od mlađih želi da ih pouči s razlogom ili bez razloga, kažu nismo mi ovce zajedno pasli. Zbog toga što puno baš i ne priliči da neke mudrolije sada budu rečene od onih koji su tek na početku života, onima koji su možda već na kraju života i koji imaju mnogo više životnog iskustva. Međutim, ovde vidimo u ovoj glavi da ne samo neko ko je od mlađih govorio, nego je takođe životinja govorila čoveku, ne bi li ga poučila i vratila na put mudrosti i razboritosti da bi slušao Božji glas. Sećam se ove priče koja je puno puta bila rečena i u nedeljnoj školi dok smo bili deca i bilo je zaista interesantno čuti ovaj izveštaj koji se dogodilo za vreme Mojsija i naroda koji je živeo u pustinji u tom vremenu. Pa hajde da pogledamo, znači 22. glava 4. knjige Mojsijeve. Prošli put kada smo govorili iz prošlih glava, videli smo da je izraelski narod već sada došao do Jordana sa istočne strane i bio je spreman, to jest Bog je spremao da uđe u obećanu zemlju. U prošlim glavama smo videli da je Aron umro i da je njegovu službu nasledio njegov sin Eleazar i jednostavno ta generacija koja je izašla iz Egipta polako je umirala i nova generacija je dolazila na pozornicu i spremala se da uđe u obećanu zemlju. Prošli put smo videli da takođe Edomci koji su bili polubraća sa izraelskim narodom nisu dozvolili da prođu kroz Izraelcima nisu dozvolili da prođu kroz njihovu teritoriju. Sada ovde se susrećemo sa drugim narodom koji je takođe na neki način dalji rođak izraelskom narodu. Nećemo sada ulaziti kako, ali takođe nisu bili previše daleko od izraelskog naroda, međutim bili su neprijateljski raspoloženi prema izraelskom narodu. I možemo to da vidimo, taj princip uvek se proteže kroz Sveto pismo, da oni koji pripadaju Bogu imaju svoje neprijatelje koji ne vole Boga i ne žele da idu Božjim putem i automatski se dešava upravo ta ista scena. Da oni koji ne žele istinskog Boga postaju neprijateljski raspoloženi prema onima koji Bogu pripadaju. To je tako bilo i bit će. Zato je jako važno da znamo i sebe odredimo na kojoj smo strani. Jesmo li sa Bogom ili ne želimo njegovo delovanje ili ne želimo njegovu vlast nad svojim životom. I sada ćemo se takođe videti sa osobom koja je igrala, to jest pokušavala je da igra na dve strane. Na neki način je poznavala Boga, ali se njemu nije predala. I to je veoma velika opasnost i danas. Mi možemo da znamo mnoge stvari o Bogu, možemo da ga takođe nazivamo čak i svojim Bogom, ali zapravo da svoj život nismo podredili njegovom autoritetu. Ne želimo da hodamo njegovim putima, ne želimo da on vlada u našem životu, nego želimo sami svoji da budemo bogovi i da imamo upravu nad svojim životom.
To je onaj zapravo i najgori greh, koji se ne čini tako strašan, ali zapravo je koren svih drugih greha i svih drugih praksi koje imamo u svome životu. Pa hajde da pogledamo tu 22. glavu. Ovdje imamo dva lika koji su glavni akteri. Jednom je ime Valak, koji je bio kralj Moavskog naroda, i Valam, koji je bio vidar, koji je bio vrač, koji je bio gatar i koji je bio zamoljen od Valaka kralja da nešto uradi. Samo ime Valam znači onaj koji guta ljude ili onaj koji zbunjuje ljude. Strašno ime. Nešto što je ni malo pohvalno. Neko ko, da tako kažemo, jede ljude koji mu ništa zapravo ne znače i koji zbunjuje ljude. Kad pogledamo u duhovnu sferu u kojoj živimo danas, znamo ko je onaj koji zbunjuje ljude i koji guta ljude, koji jednostavno mrzi ljude. To je đavo, neprijatelj naših ljudskih duša. Valak, koji je bio car, kralj Moavskog naroda, njegovo ime, evo vidimo da je Valam i Valak veoma slično ime, samo jedno slovo je različito na kraju, da li je M ili K. Valak znači uništavač ili onaj koji upropaštava. Evo, ova dvojica ljudi su se udružili da upropaste, to jest da pokušaju da upropaste izraelski narod. Evo, čitam od prvog pa do osmog stiha. Kaže, Moavski car, pod naslove Moavski car, poziva Valama da prokune Izraelce. Kaže ovako od prvog stiha. Potom Izraelci krenuše dalje i utaboriše se na Moavskim poljanama istočno od reke Jordan preko puta Jerihona. Valak, sin Ciporov, video je sve što je Izrael učinio s Amorejcima. Moavci se silno prepadoše od tolikog naroda i obuze ih užas zbog Izraelaca. Moavci rekoše midijanskim starešinama: ova rulja će slistiti sve oko nas, kao što vo slisti travu na polju. Stoga Valak, sin Ciporov, koji je u to vreme bio car Moava, odluči da pošalje glasnike da pozovu Valama, sina Veorovog, koji je bio u Petoru na reci Eufra, u svom zavičaju, s porukom: neki narod izašao je iz Egipta, raširio se po svojoj zemlji i nastanio se kraj mene. Jači je od mene, pa zato dođi i baci kletvu na taj narod. Možda ću tada moći da ga nadjačam i isteram iz zemlje. Jer znam da je blagosloven onaj koga ti blagosiljaš i proklet onaj koga ti prokuneš. Tako moavske i midijanske starešine odoše noseći sa sobom platu za gatanje. Kada su došli Valamu, preneše mu Valakovu poruku, a on im reče: prenoćite ovdje, a ja ću vas izvestiti onome što mi Gospod bude rekao. Tako moavski kneževi ostadoše kod njega. Izgleda da je Valam bio veoma poznata ličnost, jer područje Moava i područje gdje se nalazio ovaj vrač ili gatar bilo je udaljeno oko 600 km jedno od drugoga. A u ono vrijeme nije bilo interneta, nije bilo Facebooka, nije bilo mnogih stvari koje mi danas imamo i brze komunikacije. Kako je ovaj Valam, vrač, bio tako naširoko poznat? Sigurno da njegova delovanja, njegova sposobnost da proklinje ili blagosilja koje hoće, je bio tako nešto jako da se jednostavno pročulo. Oni koji žele da imaju veliki uticaj i da ga
da ga eksploatišu, moraju da budu duboko ukorenjeni u one sile koje im daju takvu moć. Neko ko se, ko postane popularan i njegova moć postane znana u narodu, obično ljudi onda idu kod takvih koji imaju moć. I Valam je postao poznat po svom vraćanju. Njegovo vraćanje je bilo moćno. Ako je Valak, koji je živeo 600 km daleko od njega, mogao da zna o tome. U starom vremenima, narodi koji su išli protiv drugih naroda i koji su ratovali protiv drugih naroda, uvek je prvenstveno, pre nego što su se vojske zapravo susrele jedne sa drugom, išao je proces proklinjanja naroda. Išao je proces proklinjanja bogova onih naroda. To možemo da vidimo jasno u borbi između Golijata i Davida. Golijat koji je krenuo na Davida, on je počeo da proklinje Jahvu, Boga Izraelovog, ne bi li na taj način osiromašio duh Davida da se ne uzda u svoga Boga. Znamo da u grčkoj i u rimskoj mitologiji imamo također bogove ratovanja pod čijom zastavom su se borili. Nedavno je bila neka emisija o Aleksandru Makedonskom i koliko je on također se oslanjao na to, na određene bogove, na određene sile, na određena, da tako kažemo, unutrašnja vodstva, šta treba da radi i kako treba da radi da bi osvojio zemlje koje je nameravao. Ovo što je bila praksa starih naroda, Valak je hteo da upotrebi protiv Izraela. On se uplašio Izraela, iako Izrael nije imao nameru da bilo šta čini sa Moavom. Bog im nije zapovedio da napadnu Moav, ali Moav je drhtao pred onim koji je bio blagosloven od Gospoda. Ko je bio Valam? Znači, možemo da vidimo ovdje iz ovoga odeljka da je on bio vračar, da je on bio gatar. Ovi ljudi su nosili platu za gatanje. I dan danas, nažalost, imamo ljude koji se bave sa gatanjem, sa vračanjem, magovi, horoskopi, zvezdarenje i tako dalje. I danas i internet je pun ljudi koji sada pokušavaju da nas ubede kako oni imaju moć da predvide stvari, jer je vračanje i gatanje i vidovnjaštvo povezano sa onim ne samo šta ljudi mogu da učine, nego također i kakav uvid za budućnost imaju. I posebno danas u ovim vremenima kada je korona i kada je ceo narod, ceo svet paralizovan, svi se pitaju kada će ovo da prestane, kada će ovo da završi. I onda se pojavljuju ljudi koji gledaju zvezde, koji čine svakakve stvari, ne bi li nas fascinirali, prestaće tad i tad, završava se tad i tad, ja znam, ja sam dobio objavu i tako dalje. I tekako treba da se čuvamo ovih ljudi. Jer ovi ljudi koji imaju određene moći, zaista imaju određene moći. I neko kaže, ma ja u to ništa ne verujem. Da, mi ne treba da imamo poverenje u te ta vraćanja i čaranja i gatanja. Ne treba da imamo poverenje u te ljude, ali treba da znamo da ove stvari zaista postoje. Mi ne treba da se uplićemo u to, niti da verujemo u to da to može imati snagu nad nama, ali itekako treba da budemo svesni da to postoji i da određeni ljudi koriste te moći za razaranje ljudskih života. Bez obzira da li su oni svesni toga ili nisu. Ja sam čuo da mnoge žene koje se bave sa time, ili uopšte osoba, muškarac, žena, nije važno, čak svoju ruku stavljaju i na Bibliju, ne bi li uverili ljude, a možda su i sami prevareni, da koji dolaze za pomoć, zapravo da ta pomoć dolazi od Boga.
Koliko je vračarenje opasno u Svetom pismu nam govori i to, to ćemo malo da sagledamo malo kasnije. Ali zašto se ljudi obraćaju vračarima? Zašto čeznu za tim moćima koji su iznad ljudskih moći? I imamo različite izveštaje šta ljudi sve mogu da urade. I nažalost mogu i da ubiju i na daljinu i na blizinu. Uglavnom, ljudi žele da koriste vračanja za svoje svrhe. Nesrećan sam u ljubavi, ali imam tamo neku devojku koja mi se sviđa, ali ona ne mari za mene. Šta ću da uradim? Neki mladići, neke devojke odlaze kod gatara, ne bi li se bacila neka određena, neki određeni namet, nešto na osobu, ne bi li se zaljubila i na taj način, eto, da ja budem usrećen, da budem sa onom koju volim, ili da se uda za onoga ko mene možda u tom trenutku ne voli. Tako mogu razmišljati devojke. I nažalost, do braka i dođe. Započne. Čini se sve super. Međutim, uskoro dolazi strahota i raspršivanje svih tih snova koji su bili. Neki ljudi žele da znaju tajne stvari. Neko je možda nastradao pod sumnjivim okolnostima. Ljudi odu kod gatara i pitaju kako je taj moj voljeni, kako je taj moj rođak stradao, šta se desilo? I dobiju određene odgovore. Neki odlaze da bi se uklonila bolest, da bi se uklonila nekakva nesreća nad porodicom. Nešto ne ide, ništa ne ide, sve se razbija, sve se na neki način raspada. Šta je ovo? Neko mi je nešto smestio. Neko je bacio neki namet na mene. I onda ljudi odlaze kod belog maga, ne bi li uklonio to prokletstvo nad porodicom ili nad individuom. Međutim, sve su to stvari koje su lažne. I ako ste ikada u svom životu otišli kod nekoga ko ima te određene moći, itekako je važno da se pokajete i da više nikada ne odete kod takve osobe. Ljudi su, kao što sam rekao, zainteresovani za budućnost. Šta će biti? Kako će biti? I odlaze kod ljudi koji gataju, koji vraćaju. Gledanje u horoskop. Nažalost, imamo na televizijama čitave kanale koji su posvećeni ovim stvarima. Ne treba da ih gledamo i ne treba da verujemo. Gospod je opomenuo izraelski narod da u njihovim redovima ne sme da bude onih koji se obraćaju pokojnicima, koji traže prizivače i tako dalje. U 3. Mojsijevoj 19. glavi kaže: ne obraćajte se duhovima pokojnika i ne tražite prizivače duhova, jer ćete od njih postati nečisti. Ja sam Gospod, Bog vaš. Gospod kaže: ja sam vam dovoljan. Ja sam onaj koji će vam otkriti ono što je dobro za vas. Ja sam taj koji će vas isceliti kada ste bolesni. U 3. Mojsijevoj 20. glavi 6. stih kaže: okrenut ću se protiv svakoga ko se bude obraćao duhovima pokojnika i prizivačima duhova i odavao se bludu s njima, to jest toj duhovnoj preljubi, i odstranit ću ga iz njegovog naroda. Gospod ide još dalje i upozorava još jače. U 20. glavi 27. stih kaže: čovjek ili žena među vama koji pitaju duhove pokojnika ili su prizivači duhova, neka se pogube. Smrtna kazna. Neka ih kamenuju. Zaslužili su smrt. Zašto je Gospod ovako neprijateljski nastrojen prema onima koji praktikuju ove stvari ili koji odlaze kod onih koji praktikuju ove stvari? On kaže da
ovi narodi koji su u obećanoj zemlji, u Hananu, da su ti narodi ogrezli u ovim gresima i da je to zapravo nešto što je gad u Božjim očima. U petoj knjizi Mojsijevoj, gde Mojsije zapravo ponavlja sve one stvari koje je govorio i koje je poučavao izraelski narod, on im govori u 18. poglavlju, kaže od 14. do 15. stiha, narodi kojima ćeš oduzeti posed slušaju one koji se bave vrađbinama i gatanjem, ali tebi, Gospod, tvoj Bog, ne dopušta da to činiš. Gospod, tvoj Bog, podići će ti između tvojih sunarodnika proroka kao što sam ja. Njega slušajte, kaže Mojsije. Ko je taj prorok? Ko je taj koji će objaviti izraelskom narodu sve što treba da znaju? To je Isus, koji je došao od Boga, koji je došao da objavi reči Božije svome narodu. Jer prorok je onaj koji poznaje Božju reč, kojem Bog govori i koji prenosi verno tu Božju reč onima koji treba da čuju. To je prorok, istinski Božji prorok. Zašto je toliko gadna ova stvar u Božjim očima kada se čovek obraća gatarima, vračarima, belim, crnim magovima i vidarima i tako dalje? Zbog toga što čovek voljno ulazi u taj duhovni svet, ali ne svet duhovni koji je Božji svet, nego koji pripada đavolu. Sveto pismo nam jasno govori da postoje dva duhovna sveta. Božji svet koji sa svojim anđelima, heruvimima, serafinima, bićima nebeskim pripada Bogu i pod Božjom je upravom. Svi slušaju Boga. Pokoravaju mu se bez pogovora. Vole Boga zato što je Bog dobar Bog. Međutim, postoji takođe duhovni svet koji je mračni svet, gde vlada đavo, gde vlada onaj koji guta ljudske duše, gde vlada onaj koji zbunjuje, gde vlada onaj koji ne voli ljudski rod i želi da ga uništi. Ulazak u taj tamni duhovni svet je zapravo svesno i voljno suprotstavljanje Božjem duhovnom svetu, Božjoj spoznaji, Božjem vrhovnom stvaralaštvu i upravi. Ovaj svet, tamni svet, ima spoznaju Boga. Oni znaju da Bog postoji, međutim ne žele njemu da se pokore. Mi možemo da vidimo, to je slušamo i o onima koji su nekada bili satanisti i koji su praktikovali ove tamne i mračne stvari, koje su mogli da posvedoče koliko je Božji svet, duhovni svet, nadmoćan nad tamnim, mračnim svetom, nad svetom đavolskog upravljanja. Gde su želeli određenim ljudima da naude, da ih ubiju, da ih unište, ali bili su okruženi Božjim anđelima i nisu mogli ni da im priđu. Nažalost, danas veštičarstvo i guranje, gatanja i svih ovih đavolskih trikova uvlače se već u crtane filmove koji prezentuju ove stvari već deci. I danas imamo optužbe raznih ljudi koji kažu, a nemoj ti da govoriš Bogu, deci o Bogu, nemoj da im namećeš tu te stvari, nemoj da utičeš na njihovu volju. Međutim, i tekako lako su predani ekranima, televizijskim ekranima, gde se veštičarenje i gde se ova tamna strana prezentuje tako slobodno pred očima ovih najmanjih bića na zemlji, decom koja su budućnost ovoga sveta. Taj uticaj se ne brani, nažalost. Zato, roditelji, trebate i tekako da obratite pažnju koje crtane filmove vaša deca gledaju. Jer se već toliko toga podvaljuje i uvaljuje u tu sferu. Takav je bio Valam. Gatar koji je imao
velike moći i koji je znao Boga, njegovo postojanje, ali mu se nije pokoravao. On kaže, idem da idem, ostanite ovdje vi koji ste došli, da vidim šta će Bog da kaže. Međutim, njegovo srce je bilo daleko, daleko od Boga. On je bio zainteresovan za nešto drugo, a ne za Božju volju. Kaže ovako od 9. stiha pa do 13. Bog komunicira sa Valamom. Kaže ovako, Bog dođe Valamu i upita, ko su ovi ljudi kod tebe? Valam reče Bogu, Valak, sin Ciporov, car Moava, poslao mi je ovu poruku. Neki narod izašao iz Egipta i prekrio svu zemlju. Dođi i za mene baci kletvu na njega. Tada ću možda moći da ga napadnem i oteram. Ali Bog reče Valamu, ne idi s njima. Ne bacaj kletvu na taj narod, jer je blagosloven. Kada je Valam ujutro ustao, reče Valakovim kneževima, vratite se u svoju zemlju, jer je Gospod odbio da me pusti s vama. Valam je u ovom trenutku postupio po kratkom postupku i poslušao je Boga. I mi bi možda mogli da kažemo, o vidi ovaj čovjek, iako nije Izraelac, ali on je poznavao Boga. On je samo identifikovao Boga, ali on njega nije poznavao. Nije ga intimno poznavao, nije mu bio predan. Jer poslije ćemo da vidimo da se ovaj prorok, to jest Gatar, lažni prorok, spominje i u Novome Zavetu. Ali Valak ne odustaje od svoje namere. Car ne odustaje od svoje namere da izraelski narod bude proklet od strane Valama. Čitam iz te 20. glave od 14. do 20. stiha. Moavski kneževi se spremiše i vratiše Valaku pa mu rekoše, Valam je odbio da dođe s nama. Tada Valak posla druge kneževe, brojnije i uglednije od prvih. Oni dođeše Valaku, Valamu i rekoše, ovako kaže Valak, sin Ciporov, neka te ništa ne spreči da dođeš k meni, jer ću te bogato nagraditi i učiniti sve što kažeš. Dođi i za mene baci kletvu na ovaj narod. Ali Valam im odgovori, da mi Valak da i svoju palatu punu srebra i zlata, ne bih mogao da učinim ništa, ni veliko ni malo, da prekršim zapovest Gospoda, moga Boga. Nego i vi prenoćite ovdje, a ja ću saznati šta će mi još Gospod reći. Te noći Bog dođe Valamu i reče mu, ako su ovi ljudi došli da te pozovu, spremi se i idi s njima, ali radi samo ono što ti ja kažem. Iz ovoga teksta bi mogli zaključiti da je Valam poslušan Bogu, da on evo, ima respekt, poštovanje prema Bogu i da je spreman da radi ono što Bog kaže. Međutim, Gospod nam otkriva u Novome Zavetu jednu drugu stranu Valama. U otkrivenju Jovanovom u 2. glavi 14. stih kaže, kada Gospod se obraća Jovanu na ostrvu Patmos, gdje je bio prognan, i gdje je primio poruku od Isusa Hrista za 7 crkava koje su se tada nalazile u Maloj Aziji, današnjoj Turskoj. I za Pergamsku crkvu kaže ovako, ali imam nešto malo protiv tebe. Imaš tamo nekih koji se drže učenja Valama, koji je naučio Valaka da navede Izraelce da zgreše jedući meso žrtvovano idolima i odajući se bludu. Ovaj Valam je bio ličnost koja je pokušavala da igra na dve strane. Sa jedne strane, verovao je i znao je da Bog postoji, ali nije bio uz Boga. Bio je protiv Boga. Ne znamo da li voljno, ali ono što je bilo u njegovom srcu, bila je plata, nagrada koju je mogao da dobije. Za svoje delovanje prema izraelskom narodu.
Juda, koji je napisao poslanicu, veoma kratku, samo jednu glavu, on opominje vernike da se čuvaju od krivih učenja, da se čuvaju od lažnih proroka. On kaže ovako, teško njima, govoreći o tim lažnim učiteljima, kaže, jer putem Kainovim pođoše i u prevaru Valamove plate padoše i u buni Korejevoj izgiboše. Ovo je već drugi put da se spominje Valam u Novome Zavetu. I čitamo tri puta da se spomenuo Valam. Još jednom ćemo vidjeti gde i zašto. Uvek je spomenut u negativnom smislu. Šta ovde Juda opominje? Kaže, putem Kainovim pođoše. Ko je bio Kain? Kain i Avelj. Znamo priču o njima. Kain je želeo da ugodi Bogu, to jest želeo je da se približi Bogu na osnovu svojih zamisli, na osnovu svoga rada, na osnovu svojih ideja. Pa čak ni državnicima, kada se državnici trebaju sresti, postoji protokol po kojem se može sresti drugi državnik. Uticajni ljudi, ne možemo im se približiti samo tako. Mi smo danas u našem modernom svetu sve sveli na nekakvu jako nisku razinu, gde nema poštovanja, gde nema nekakvog, ne kažem da treba da živimo po određenim protokolima, međutim ono poštovanje jednostavno bledi sve više i više. Kako možemo pristupiti Bogu? Možemo mi izmisliti neke svoje uslove kako možemo da dođemo do Boga? Bog je postavio uslove. Avelj, Kainov brat, je bio taj koji je spoznao da samo na osnovu milosti Božje može da dođe k Bogu, a ne na osnovu svojih zasluga i svoga delovanja. Putem Kainovim pođoše i u prevaru Valamove plate padoše. Šta je ono što je na neki način tako primamljivo za tebe i mene danas? Koja to plata je nešto za čime čeznemo? Šta je ono što nas izaziva u našem životu, zbog čega bi bili spremni? A duhovni principi, Bog, možemo li mi to nekako da zaobiđemo? Možemo li nekako da naša savjest ostane čista, ali ipak da ja uradim ono što se meni sviđa? To je uradio Valam. Jer on, iako nije mogao da prokune izraelski narod, on je poučio Valaka o tome kako da izraelski narod ipak skrene sa puta i da žene koje su bile Moavke, kako da navedu muškarce da čine sa njima blud, kako da ih zavedu da se poklone njihovim bogovima i na taj način da ih zavedu. Valam je bio i tekako lukava ličnost. I greh ovoga sveta je veoma lukava stvar koja nas pokušava navesti i zavesti. I pitanje je, hoćemo li mi da padnemo u tu klopku, u tu zamku, ili želimo da budemo načisto sa Bogom i čisto na njegovom putu. Koja je to plata u tvome životu ili dobitak u tvome životu zbog kojega bi napustio Boga? Ima li tako nešto što bi ti više prijelo, što bi ti prionulo za srce? I onda kaže, ti lažni učitelji, lažni proroci, znači, Kainovim putem pođoše, znači, žele svojim nekakvim delima da impresioniraju Boga i da mu prilaze na svoj način, prevaru Valamove plate padoše, ići za svojim željama, hodajući u svoje sebičnosti, i kaže, u buni Korejevoj izgiboše. Već smo pre nekoliko nedelja govorili o ovom Koreju, koji je zapravo bio Izraelac, koji je bio iz Levijevog plemena, ali želeo je da bude sveštenik. Želeo je da bude uključen u Božje stvari, u najbliži kontakt sa Bogom, ali je to želeo iz jedne ljubomore. Nije mu to pripadalo. Trebao je da se drži svoga zadatka koji je tekako bio veoma važan. Imao je kontakt sa svetim stvarima,
ali je želeo nešto što njemu ne pripada. Kore i njegova družina su bili uništeni u toj pobuni protiv Mojsija i Arona, kada su rekli, zar samo Bog vama govori? Pa i mi smo ti koji smo Božji narod. Petar apostol u svojoj poslanici u drugoj glavi od 12. stiha pa do 15. 16. kaže ovako, opet govori o lažnim učiteljima koji se pretvaraju da su Božje sluge. Kaže, a oni kao beslovesne životinje, bića nagona, rođena da se hvataju i uništavaju, odcrnjuju ono što ne poznaju, pa će u svojoj pokvarenosti biti uništeni. Nepravda će im biti plata za nepravdu. Oni, ljage i rugobe koje se naslađuju svojim prevarama, dok se s vama goste, nasladom smatraju bančenje u po bela dana, očiju punih preljube i nikada siti greha, primamljuju nepostojane duše, srce im je porodu prokletom ogrezlo, u pohlepi, napustili su pravi put, zalutali, pošavši putem valama sina Veorovog, koji je zavoleo platu nepravednosti, ali i primio ukor za svoje nedelo. Nema životinja, progovorila je ljudskim glasom i sprečila prorokovo bezumlje. Petar ovde govori sa snažnim rečima. On spominje, oni koji su poput valama, oni su bića, to jest ljudi nagona. Šta nas nagoni u našem životu? Šta nas vodi? Šta nas ono vuče kroz život? Koga ili šta sledimo u svome životu? Da li su to oni naši, da kažem, iskonski nagoni koji su divlji, koji su sebični, koji su jednostavno tako arogantni i atraktivni za nas, da jednostavno sve stavljamo po strani samo da zadovoljimo naše nagone? Pa Petar apostol kaže, to je prevara. To je prevara. I oni koji idu u tom, marširaju na tom putu, kaže, oni imaju oči koje su uvek pune preljube i nikada siti greha. Da li smo iskusili da što više činimo nešto loše, time lakše i lakše ga činimo? Ako nam nešto postane navika, to nam postane normalno. I nikada siti. Jer smo pokušali svoj život ispuniti različitim stvarima koje nisu Božje stvari. To jednostavno postajemo sve gladniji i gladniji, a nikada da se nasitimo. I kaže, takvi ljudi zavode nepostojane duše. Nepostojana duša. Jednom ovako, jednom onako. Jesi li stabilna osoba? Jeli znaš šta veruješ i zašto veruješ? Ako smo nepostojane duše, bit ćemo lak plen za one koji varaju. I kaže, njihovo srce ogrezlo. Utopljeno je u zlo. Ovo se ne dešava preko noći. Ovo je proces u koji đavo želi da nas uvuče. I u ovaj proces je bio uvučen ovaj valam, koji naizgled nije hteo da uzme platu, ali je u njegovom srcu čeznuo za tom platu. Naizgled je poznavao Boga i nazvao ga čak svojim Bogom, međutim nije bio Božji. I možemo da vidimo ovo što Petar govori, da je došlo ovaj otrežnjenje ili došlo je obelodanjenje, da ono što valam radi nije po Božoj volji. Primio je ukor za svoje nedelo. Nema životinja, progovorila je ljudskim glasom. I sprečila prorokovo bezumlje. Božja reč nam ovde otkriva da u Valamovom srcu je bila ta čežnja da učini ono na što je bio pozvan i zašto je sledila nagrada. I zato je krenuo. Jeste, Bog mu je dozvolio da krene, ali Bog je bio na kraju krajeva autoritet kojeg on nije mogao da nadvlada. Čitamo od 21. stiha, 20. glava, 4. knjige Mojsijeve, kaže, kada je Valam ujutro ustao, osedla svoju magaricu i pođe s moavskim kneževima.
Ali Bog se razgnevi što je pošao, pa anđeo gospodnji stade na put da ga spreči. Valam je jahao na svojoj magarici, a s njim su bila dvojica njegovih slugu. Magarica ugleda anđela gospodnje kako stoji na putu sa isukanim mačem u ruci, pa skrenu s puta u polje. A Valam poče da je udara, ne bi li je vratio na put. Tada anđeo gospodnji stade na usku stazu između vinograda gde je sa obe strane bio zid. Magarica ugleda anđela gospodnjeg pa se priljubi uza zid, prignječivši Valamovu nogu i on je opet iz udara. Anđeo gospodnji pođe napred i stade na jedno usko mesto gde nije bilo prostora da se skrene ni desno ni levo. Magarica ugleda anđela gospodnjeg pa leže pod Valamom, a on se razgnjevi i opet je iz udara štapom. Tada gospod učini da Magarica progovori i ona reče Valamu, šta sam ti učinila da si me tri puta izudarao? Napravila si budalu od mene, odgovori Vala Magarici. Da mi je u ruci mač, sad bih te ubio. Magarica reče Valamu, zar ja nisam tvoja Magarica na kojoj uvek jašeš? Jesam li ti ikad ovako uradila? A on reče, nisi. Tada gospod otvori Valamu oči i on vide anđela gospodnje kako stoji na putu sa isukanim mačem, pa se ničice pokloni. Ovaj slavni prorok koji je video tolike stvari u svome životu, u duhovnom svetu, sada nije mogao da vidi jednog anđela. A njegova životinja, Magarica, vidi ono što eto, ovaj slavni prorok ne vidi. Koliko puta ono što treba da nam bude očigledno u našem životu. Neko koga možda smatramo nižim, neuticajnim, bez autoriteta, a jasnije vidi nego mi u svom životu. Koliko je to, da kažem, ponižavajuće. Kaže anđeo gospodnji, od 32. stiha pa do 35. Zašto si tri puta izudarao svoju magaricu, upita ga anđeo, gospodnji. Došao sam ovamo da te sprečim, jer tvoj put vodi u propast. Magarica me je videla i sklanjala se predanom sva tri puta. Da se nije sklanjala, sigurno bih te već dosad ubio, ali nju bih poštedeo. Zgrešio sam, reče Valam anđelu gospodnjem. Nisam znao da ti stojiš na putu da me sprečiš. Ako si nezadovoljan, vratit ću se. Anđeo gospodnji reče Valamu, idi s ovim ljudima, ali govori samo ono što ti ja kažem. I Valam ode s Valakovim kneževima. Kada je Valak čuo da Valam dolazi, izađe mu u susret kod Ir Moava na području klanca Arnona na samoj granici. Čitam 36. 37. i do kraja. Valak reče Valamu, zašto nisi došao k meni kad sam prvi put poslao po tebe i pozvao te? Zar nisam u stanju da te nagradim? Evo sad sam došao k tebi, odvrati Valam, ali zar mogu da govorim bilo šta? Govorit ću samo ono što mi Bog kaže. Onda Valam ode s Valakom u Kirjat Hucot. Valak prinese na žrtvu krupne i sitne stoke, pa od toga dade Valamu i kneževima koji su bili s njim. Sutradan ujutro Valak povede Valama na Bamot Bal, odakle je mogao da vidi deo izraelskog nagroda. Događaj koji u nama može da proizvede jednu znatiželju i jedan scenarijo koji bi bio interesantan. Ali šta je pouka svega ovoga što smo pročitali? Valam, lažni prorok, njegovo srce je bilo puno pohlepe za novcem. Novi zavet nam otkriva po ovom događaju i kako Bog gleda na njega. I ono što jeste važno da sagledamo u svome srcu, da li gajenje pohlepe, gajenje
nagona koji prirodno, sa kojim se prirodno i rađamo na ovome svetu? Da li sledimo te stvari? Da li smo tvrdoglavi u tome? Ne obraćamo pažnju na Božje opomene? Ne obraćamo pažnju na ono što Bog želi da nam kaže? Ova magarica, kaže Gospod, ova magarica, vala me te spasila. Da ona nije skretala sa puta, ti bi naleteo na moj mač. Ti se hvališ da bi sada ubio ovu magaricu, jer u njoj vidiš problem, a zapravo je problem u tebi. Koliko puta okrivljavamo okolnosti u kojima se nalazimo? Krivimo ljude koji su oko nas. Krivimo situacije. Ja bi ovo, ja bi ono. Šta bi? A Bog koristi te situacije. Bog koristi određene ljude. Ne bi li mi se disciplinovali u sebi samima? Ne bi li izabrali onaj pravi put da sledimo Gospoda? Koliko puta u svojim tvrdoglavostima? Jednostavno, želimo da zaobiđemo Božji put. Želimo da zaobiđemo i da učinimo svoju volju. A da pri tome naša savest nekako je umirimo, da bude mirna, da bude spokojna. I onda kada Gospod jednostavno u svojoj suverenoj volji kreće da nas u tom našem ludom pohodu zaustavi, da nas opomene, onda još i dalje krivimo Boga. I dalje nismo mi u krivu, nego je sve drugo u krivu, ali ja ne. Ja sam ispravan. To je ljudska priroda. To je u svima nama. Ali da li ćemo da potonemo u to, u takav stav, ili ćemo se izdići iz situacije i reći: Gospode, ja sam kriva, ti si u pravu. Pomozi mi da budem izbavljen iz nagona mojih telesnih želja, kakve god i koje god da su to. Budi milosti meni grešnome, kao što je rekao onaj grešnik u carinik u hramu koji se molio Gospodu. Ako ustrajavamo u našim nagonima, onda sila greha će zadobijati sve više i više prostora u nama. Bićemo lak plen za zavodnike duše naše. I koja će biti plata? Uništenje. Kako su bili lažni proroci u prošlosti, tako i danas postoje lažni proroci, lažni učitelji, i zato je tako važno da čitamo reč Božju, da znamo šta u njoj piše, da znamo kakva nam vremena dolaze. Jel dolazi prorok, važan prorok koji će ići ispred Antihrista i koji će pridobijati neutvrđene duše za Antihristovo carstvo. Kaže Isus Hrist u Matejevom evanđelju 24. glavi, kaže: pojavit će se mnogi lažni proroci i zavešće mnogi. Sila greha je itekako moćna. Oni koji žele da idu u greh i ne žele da budu pod upravom Božijom, bit će lak plen za zavodnike. Kaže Isus dalje u toj 24. glavi Matejevog evanđelja, kada su ga učenici pitali: a kada će doći kraj sveta? On ih je otvoreno upozorio. Kaže od 23. stiha pa do 26. Kaže: ako vam tada ko kaže: evo Hristos je ovde ili onde, nemojte verovati, jer će se javiti lažne mesije i lažni proroci, te će činiti velike znake i čuda da zavedu, ako je moguće, izabrane. Prevara ima za cilj da obmane široke narodne mase. Ne bi li sledili onoga koji dolazi, koji je Antihrist i koji će se pojaviti uskoro u ovome svetu? Kaže: eto, rekao sam vam unapred. Ako vam dakle kažu: evo ga u pustinji, nemojte izići. Evo ga u sobama, nemojte poverovati. Jer kao što munja izlazi od istoka i seva do zapada, tako će biti i dolazak Sina čovečeg.
U Korinćanima, u drugoj Korinćanima 11. glavi Pavle apostol upozorava takođe protiv lažnih apostola, protiv lažnih učitelja. Kaže ovako i on razotkriva takođe i kakav je Satana. I pogledajmo šta kaže u drugoj Korinćanima 11. glava 13. do 15. stiha. Kaže, jer takvi ljudi su lažni apostoli, prevarljivi radnici koji se pretvaraju u Hristove apostole. I nije čudo, jer i sam Satana uzima vid svetlog anđela. Nije onda ništa veliko kad se njegove sluge pretvaraju u sluge pravednosti. Njihov svršetak bit će po njihovim delima. Prevara je nešto što je karakteristika svakog lažnog proroka, svakog lažnog duha. I u Jovanovoj poslanici u 4. glavi nam govori koji treba da bude test za one koji se predstavljaju kao proroci koji imaju određene sile. Od 1. do 3. stiha nam kaže, dragi moji, ne verujte svakom duhu, nego proveravajte duhova, jesu li od Boga. Jer su mnogi lažni proroci izišli u svet. Po ovome poznajete Božjeg duha. Od Boga je svaki duh koji ispoveda da je Isus Hristos došao u telu. A svaki duh koji ne ispoveda Isusa nije od Boga. I to je Antihristov duh za koga ste čuli da će doći i sad je već u svetu. Ako je Antihristov duh bio već u onom vremenu kada je Jovan apostol bio na ovome svetu, služio Gospodu, šta mi danas posle 2000 godina možemo da kažemo? Koliko se taj duh danas već razvio? I u otkrivenju Jovanom vidimo i kraj tog lažnog proroka koji će doći na ovaj svet. Ne bih sad govorio dublje o tome, ali možemo pročitati 13. i 14. stih 16. poglavlja otkrivenja Jovanovog. I kaže, videh kako iz usta aždaje, iz usta zveri, iz usta lažnog proroka izlaze tri nečista duha kao žabe. To su naime demonski duhovi koji čine čudne znake koji izlaze carevima svega sveta da ih skupe na boj na veliki dan Boga svedržitelja. Koliko je važno da smo ukorenjeni u istini. Jer istina razotkriva svaku laž. Mi živimo u vremenu i u okruženju gde laž vlada. Laži na sve strane. U ekonomiji, u politici, u poslovanju, u religijama, u raznim sferama čovekovog života. I svako želi da se prikaže kao dobar, kao neko ko zaslužuje poverenje. Ali jedini koji zaslužuje naše apsolutno poverenje jeste Bog, koji nam je otkrio kroz svoju reč put njegov, spasenje njegovo, kako da se izbavimo od ovoga sveta, sveta laži. Isus Hrist je govorio kako ovaj svet leži u laži, kako ovaj svet natopljen lažiju i kako ta laž želi da prevari naše duše. Ako budemo čuvali naše srce da ne bude pohlepno za instinktima, za nagonima našega tela, naše telesnosti, ako želimo istinu Božiju, ako želimo da se odupremo grehu, ako želimo da naša duša bude ukorenjena u Hristu, tada ćemo imati pravu pretpostavku i pravi temelj da živimo u zajedništvu sa Gospodom zauvek. Ovaj valam, njegovo srce je ogrezlo u pohlepi za novcem, za nagradom. Možda moje i tvoje srce nije toliko pohlepno za možda novcem, ali možda je pohlepno za nečim drugim. Svako ima neku svoju slabu tačku. Šta je ono za čime je pohlepno tvoje srce?
Da li Bog mora da upotrebi jednu magaricu, jednog magarca? Treba li da upotrebi nekoga ko možda i nije puno cenjen u tvojim očima? Ne bi li te doveo ka tome da dođemo svojem razumu i shvatimo, ej, pa na pogrešnom sam putu? Zavodljivost u ovome svetu je tako jaka na svim poljima da je jako teško prepoznati šta je ispravno, šta je lažno. Ali Sveto pismo nam i te kako daje prava i večna uputstva da se držimo i kako da se držimo Boga. Da ne prilazimo Bogu kao Kain koji je hteo na svoj način da se približi Bogu. Jer je Bog već postavio način kako se možemo približiti njemu. I ako smo verni u tome, i ako želimo da sledimo put gospodnji, on će nam objavljivati. Ali uslov jeste da zaista celim srcem svojim želimo to. Ne da budemo podeljene duše, jedno ovako, jedno onako. Da sledimo ono što nam u određenom trenutku odgovara. Kad smo bolesni, kad je neka stiska, kad je, joj Bože pomozi. Kad sve to prođe, pa ovo je bolje, daj, trči za ovim, ova devojka je bolje, pa onaj muškarac je bogatiji, pa sve nešto vrednujemo, sve nešto vagamo. Ako uzmem ovaj biznis, ma nema veze što malo, nisu baš potpuno pošteni, ali što ću, tako moram, tako šef kaže. Ili ćemo ići za Božijim putem kako on kaže. U istini, i potpunoj predanosti njemu. Pa neka tako zaista bude sa tvojim i mojim životom. Da bez kompromisa sledimo Gospoda onako kako on kaže. Amin.